Edgar Allan Poe je koren svega. Da. Edgar Allan Poe, on je završio ono što su gotičari započeli. Mm-hmm. Dakle, gotičari su pipali u mraku, kao i uvek, mislim, pionirski, da. Nemaš ti sad prvi roman i sad je to masterpiece i ne znam, ne dostišu. Ne, to je, puno je tu trebalo eksperimentisati, ispipavati šta i kako. I genijalnost Edgar Allan Poe, ili jedno od njih, jer on je zaista, što se mene tiče, nedostižan u mnogo toga, naročito u kontekstu toga gde je i kada radio. On praktično nema predak. Lako je nama sad mogu, ja budem ne znam kakav genij, ali ja stojim na ramenima takvih giganata da je moj doprinos ono minoran, može vetar da me oduva. A ti da obrišeš gumicom Edgar Allan Poe iz istorije, brišeš, ne znam, mislim, nema književnost. Brišeš Baudelaire, brišeš poeziju, brišeš horror, brišeš SF, brišeš detektiviku. Znači, znaš, potpuno, znači, to je onaj leptir koga zgaziš u nekom da, efekat, prošlosti. Efekat leptira, jeste. Samo hoću da pomenem, prema što nasi s time, recimo, da, pomenu si Hoffmana u jednom trenutku, to je nešto što mogu ljudima da preporučim, što mislim da je zaista odličan. U izboru Vaska Pope postoje dve knjige, nemački romantičari, među kojima se nalazi i Hoffman, i stvari u tome da, recimo, nemački romantičari tog perioda, i kad govorimo o toj književnosti koja je bila na tlu Evrope, je značajno drugačija. Ona je lucidna, ona ima tu porozivnu granicu između stvarnosti, ali ona je u stilu, u rečenici, u svemu, ona je više kao LSD. Znaš, više je kao rastakanje koncepata. Pa to je taj Sturm und Drang. Da, znači, Sturm und Drang. Da. To kao kad krenu emocije, mislim, i taj mladi Werther i tako dalje. Znači, to Nemac je ono stegnut u ono Hegel, suvo razum, ali kad se raspištolji, onda je gori od Rusa. Ili tu negde. Da, da. Iz jada mladog Werthera je zapravo i čuveni, ako ste čuli ono što se, kada se desi recimo neko masovno ubistvo, pa onda se očekuje da se uskoro nakon njega desi ponovo, kako ga nazivaju, Werterov efekat. Da. Uzgred, Werther je deo biblioteke Frankensteinovog stvora, dakle, eksplicitno jedna od knjiga koja je ono stvorenje nađe tamo u onoj šumi, u onoj kolibi, pa kao čita. E. Tako da, sve je to povezano. Jaka intertekstualnost. Ali da se vratimo na Edgar Allan Poe. Dakle, on je shvatio ono što iz današnje perspektive možda da deluje kao opšte mesto i kao, pa da, naravno, ali zapravo tada nije bilo naravno. On je shvatio da je za, naročito za emociju, odnosno za taj žanorski učinak horora, kratka forma daleko zahvalnija od romana. Dakle, stvoriti i održati i ne razbiti je i sve do kraja graditi i kulminirati, dakle, u dužoj proznoj formi u romanu tu emociju je veoma teško. Nije nemoguće, ali je užasno teško, jer je horor zasnovan na suspenziji neverice. Dakle, horor govori o stvarima koje mi, to kao naš svesni razum, zna da ne postoji. Ne postoje vampiri, svi smo to kao, znamo, nauka, ne može mrtav čovjek da ustane iz groba, fiziološki, fizički je nemogući, kao sve to u redu, ali kao, znači, da te neko natera da ono što ti znaš da je nemoguće, da te natera kao, e pa čekaj, a možda nekako u nekim okolnostima može, to je kao neki mađioničarski trik. Znači, ako predugo ga radiš, znači, počećeš da nazireš kao, aha, vidim foru, kao... Kao kako zoveš, Mr. Night Shyamalan? Shyamalan, da. On ima taj, ono, kao uvod koji se samo završi. Dakle, to je jedno balansiranje na oštrici žileta. Znači, kad se baviš tom tematikom, vrlo lako možeš da ispadneš smešan, znači, sa te žice da padneš, da ljosneš, da se razbiješ. Tako da, zaista, treba biti veliki majstor balansirati na toj žici. Ubediti nekoga, znači, bukvalno, naterati nekog da zaboravi ono što zna da je tako i kao da ti sad emotivno reaguješ na nešto, kao počinješ da, ne znam, osjećaš neko hladno strujanje u svojim žilama zbog nečega, kao kakvi duhovi, kakvi bakrači, mislim, 21. vek, ono, internet, kompjuteri, telefoni, sad nemoj mi pričati. Da. Međutim, ne. Dakle, kratka forma, jedinstvo tona, znači bez digresija, bez tih razbarušenosti kojima su Nemci, na primjer, skloni u to vreme, znači ti nemački romantičari, pa sad tu kao, znači, jedinstvo teme i učinka u kratkom
u kratkoj formi i sa nekakvim punchline-om, sa nekakvom dosetkom koja nije samo dosetka kao aha, ko bi se toga setio, nego kao koja ima i poentu, kao kod Poa. Tako da imaš taj završni udar, taj neočekivani preokret, jer u ovim gotskim romanima to, mislim, jasno, oni imaju većina njih happy end. Mnogi od njih pripadaju takozvanom objašnjenom gotiku, dakle ono što se čini da su bili duhovi i vampiri, ne znam šta na kraju, to su neki maskirani ljudi iz nekih sasvim ovozemaljskih razloga, ne znam, hoću da prestrašim tetku da presvisne da bi nasledio nasledstvo i tako, mislim, da ne karikiram, ali čak i nisam mnogo ni karikira, to su ta neka vrsta preokreta. Mislio sam da je leš, u stvari je bio voštana lutka, mislio sam da je duh ono neki čovek ili žena pod čaršafom i tako dalje. Da. E, Poe je uveo tu dvosmislenost koja je takođe ključna za horor. Dakle, nema tu objašnjenja. Odnosno, čak i kad ti, evo recimo, znaš, crna mačka. Absolutno. Je li crna mačka demonsko biće ili je to samo metaforički izraz jednog pijanca sumanutog koji polako gubi razum? Može to da se čita i ovako na jedan i na drugi način. Uopšte ti tipo ne da neko rešenje kao i onda se on probudio i kao sad sve da, znamo. Da, kao. Da, da. Ili u Ligeji šta se desilo uopšte. Mislim, kakva sad to bivša žena kroz telo budu. Jer zanimljivo je način na koji recimo može da se čita intertekstualno i taj segment, recimo to stanje, taj delirium pijanca, dakle, crne mačke sa recimo stanjem Ivana Karamazova u braći Karamazovi, u takozvanom razgovoru s đavolom. Kad bismo obrisali Poa, eto i jedan značajan deo Dostojevskog bi nestao. Da, jer ti imaš njega koji je u nekom bunovnom... Ja mislim da on čak i prevodio nešto, mada ne znam s kog jezika. Ali jer ti imaš Ivana Karamazova kao u jednom bunovnom grozničavom stanju razgovara sa đavolom. Da, da. I sad mi ne znamo da li on stvarno razgovarao sa pravim đavolom ili je to bilo neko njegovo bunovno stanje i to ostaje tako na toj granici. Tu recimo kao u teoriji tu strahovito važan Cvetan Todorov, je li tako? Da, Cvetan Todorov, on je dao tu definiciju zapravo... On je definisao fantastiku, da, kao... Odnosno, on je razgraničio čudno, čudesno i fantastično, pri čemu je fantastično to kad ta nedoumica ostaje do kraja, dakle, koja se ne razreši. Znači, čudno je ono što je bizarno, ovo ono na kraju ima racionalno objašnjenje, čudesno je ono što ostane u fantastici nedvosmisleno, znači, ne znam, to, fantasy koji smo pomenuli, znači, zmajevi, svata čuda, čarobnjaci, pa tuljci, sve to postoji. A horor je najčešće, odnosno najefektnije, kad zadrži tu dvosmislenost.